I quick load. Uspeli smo, krećemo. Da. Okupljamo se ponovo da čitamo gluposti. Da, učito je do pola. Fali mi tekstura prsta. Admini reguliši. Ma, baš će da reguliši. Koga briga da se tebe. Dovoljno da sam si ja učito kako treba i da možemo da pričamo. Okej. Okay. Njegova malenko Spojanče. I njegova malenko Stefan. Tako je. Za danas, imali smo par epizoda, nismo imali vesti, mogli smo se glupiramo. Sada ne možemo. Sada moramo da... Brzo, ono, vesti, da bukvalno, morat ćete gledati ovo na 50% sporije. Ne, 50% sporije da bude, 0.5 na YouTube-u, da? Može. Se sjećaš onoga kada su za Assassin's Creed najavu, tj. Ne najavu, premijeru, ono, da kupiš crossbow za ne znam 600 dolara? Joj, daj, to je dalje. Ne, 1200. Jao, 1200. Nešto surovo je, surovo je bilo, ono. Tam biš crossbow. Evo sad ćemo mogli da vidimo, ne crossbow u akciji, ali sve ostalo u akciji. Mogli smo da Michael Fassbendera u akciji. Stvarno dobra akcija. Nije Bender Bending Rodriguez, nego je Michael Fassbender Bending Callum Lynch. Iskreno, kao fan Assassina, kao neko ko brate je i cosplayovo to, kao i neko ko je, ima igre, ko ima Hidden Blade-ove kući, skrivene po kući. Okej, okay. Nemojte njemu koju na gajbu da upadete. To nije bilo, to nije pametni, ne? Nije uopšte pametno. Iskreno, za sad mi se sviđa. Španska inkvizicija predstavlja, ako niste pogledali trailer u Španske inkvizicije, da. Spoiler, je stvarno spoiler. Fenomenalno ono mesto za njih. Da. Ono, vrlo lako, Templari su inkvizicija, oni... Da, jedno i drugo jasno. Dobra stvar je što i to još nije obrađeno u igrama. Ja mislim da... E sad. U samom Assassin's Creedu nije. E sad, ako bi baš se prisjećao... Onih malih, ne istregova, nego ono malih podataka koji čak god verovatno jeste spomenuto, ali ne, nikad nije ovo zapravo pokriveno, tako da mogu da se zajbavaju sa njim šta hoće. Pa, da. Nova verzija Animus je interesantna. Da, izgleda kao... Holodeck bez holodecka je. Da, rig za ovaj, motion capture, realno je. Kao... rig je za letenje, kao studiju. To, ne, kao šta ćemo da radimo, nemamo ono, ideju za Animus. Pa koristi ovaj rig koji već koristi. Pa da, kao nema potrebe u stvari da brišaš. Kombat je zabavan, ono, da. Borba, glavna likuša isto ono, brat kako ih je zastavio. Znači, izgleda zanimljivo, imat će više asasina koliko mi se čini, nije ono jedan glavni lik. Dobro, da, ali kao... Callum Lynch, to jest Michael Fassbender koji ga glumi, je glavni. Naravno. To jest njegov pretak Aguilar. Aguilar. Samo jednom stvar moram da kažem da trailer ima groznu muziku. Eto. Znaš kako? Mislim, ljudi su se zezali sa Warcraftom. Bolje muzika nego akcija. Da. Ali ljudi su se zezali sa Warcraftom kad ima neku TV reklamu koja ide prodigno i kao... Šta ćete u Warcraftu? Da, ajde, okej, u Warcraftu, ali oni bar uzeli su deo koji su kao ratni bubnovi, pa još ide nekako. Ovo je bukvalno Kanye West koji... Je Kanye West 2 minuta. Sljedeća vest... I jedna stvar, inače, film izlazi u decembru 21. Wow, okej, tačno pred... Pred Star Wars. I u isto vreme će novi Star Wars da izađe. I bit će vest. Mislim, ići ću na oba. Nema veze. Da. Neću kupim crossbow, ja bi, ono, neću imati... Dobro, imaš drugoći ima. Eti imaš ove Hidden Blade-ove. Mogu da se ušunje. Sljedeća vest je malo tužna. Nije baš toliko popularna, da. Jeste da Project jeste Spark se gasi. To jest Microsoft će odlučiti da ugasi Project Spark. Ko ne zna šta je Project Spark, a verovatno 90% vas ne zna šta je Project Spark. Koji se već ponovio 5 puta. Da. Inače, Project Spark možete ga naručiti više. Ne možete ga, ne možete ga više nigde kupiti u stvari, da. Nije čak ti bilo za kupovinu, ovo je bilo free kako se kopirao igra. Ja mislim da se prvo kupovao. Ja sam imao nešto da dao modem. Prvo se kupovao... Ali postao free. Pa je onda postao free. Da, postao free. Neki starter pack, ali imao tonu DLC-ove, to je... Dobro, DLC-ove. Inače, Spark je nešto, je igra za pravljenje igara. Nešto ajde, kao, da ajde ono, Mario Maker za random igre, šta god za... Novi Doom za isto što i Mario Maker, samo nasilnije. Da, mislim, zanimljiva fora jeste što je ovo, nemaš nikakve konkretne likove, Mario Makeru ti praviš Mario nivoe, side scrolling 3D i tako god. Da, praviš konkretnog lika, mada ovdje je bio Conker. Za to tek se, ko zna se, ko se seća Conkera, brate, stvarno. Conker's Bad Fur Day.
i onako pokušaju da ga remake-uju na neka vrlo loš način, ali nema veze. Ne, to je igra koju ne treba remake-ovati ako ne umeš. Da. Bolje da daju da prebace na PC ovaj original Nintendo 64 koji je bio sjajan. Svako slučaj, ovo je bio zanimljivo, ti ono, imaš custom likove, custom sve, to je, zezdaš se, igraš se, praviš šta god. Bukvalno napraviš 3D svet koji ti hoćeš. I priču kako ti hoćeš, igru kako ti hoćeš u igre. Sve moglo da se pravi, ali više ne. Moglo, zato govorim u prošlom vremenu. Dve stvari koje mislim da je ovo ubilo u startu. Zahtevnost da bude na Windows 10. Koji u početku naravno da nije toliko ljudi imalo. Da. I druga stvar jeste da ovo nije bilo reklamirano nigde. Bilo je prikazivano na eventovima i nigde drugde. Ja se ne sjećam da li iko to pokrilo, da li iko pričao vesti o tome, ništa. Bilo je po sajmovima tih par meseci i samo je zamrlo sva priča. Mislim, navodno čovjek priča da se donisu još na jesen prošle godine, pa zaustavili razvoj toga, da bukvalno ovih pola godine, 10 do 10 meseci, igra je umirala polako. Samo su je pustili da umire. Šta, do 8. Sad, decembra imaju ljudi šanse? Ne, znači, zvanično igra je ugašena. Dobro. Nema ne postoji više, ne postoji više ni na jednom shopu da se kupi, ali ko je ima, ko je ranije koristio igru do sada, on do 8. decembra ove godine još može da se igra, ali u offline modu. Wow, šta će onda doći ono Windows update koji će ti obrisati igru? Pa ugasit će se server, pošto sve vučeš na serveru, valjda. I da, i to. I to je to, da. Ajmo na nešto zabavnije. Da, ali zanimljivo isto jedna velika korporacija koja je jedan od konkurenata Microsoftu. Jep, a to je da Nintendo želi da radi dugometražne filmove. Animirane filmove. Da. Jako bi odmah to da presečeno. Šta da rade? Jer, ajde, moj... Smash Bros. Okej. Pošto pričali smo pre snimanja podcasta kao šta bi tehnički Nintendo ostalo da uradi što nije već uradio kao animirani film. Da pokažem svoj geek cred, ajde. Okej. Pošto su radili smo, ima Super Mario. Super Mario ima nekoliko. Pokemona, jer imamo potrebe da pominjamo. Pokemoni su sami po sebi, ono, van Nintendo i bilo čega. Da, Kirby. Kirby koji je imao već. Zelda. Zelda koja je imala onu užasnu stvar koja je bila 80-ih. Well, excuse me! Ako se neko seća tog Linka koji ono ne želite. Flamboyantly gay Link. Jo, bože, ne. Well, excuse me! Dobro, ok. Sonic ne. Sonic da, kako pomogu Nintendo. Mega Man je imao isto, kako se sećam seriju. On je Capcom. I valjda da. Jeste. Ima čak i onaj Nintendo. Ne, ima Duck Hunt. Jer to imalo? Ne. Eto. To. Ne, mada, imao si onu ultimativnu stvar koju su imali 80-ih. Sve ovo 80-ih, 90-ih već urađeno. Jeste... Ah, 90s kids. Ovaj, Nintendo Dal Power ili Nintendo neki... Crtani delik. Ne, Nintendo Power je bio časopis. Ne, ali imao si neki sličan crtani delik kao iz realnog sveta uleće ono, u Nintendo u kameru, u TV i onda u Nintendo svetu, onda ti ima random različite likove koji nisu identični likovi, nego su ono morali, ako si gledao, nije Homestuck, nego kao parodija na Velikog brata, samo sa različitim likovima i crtanih filmova. Drone Together. Nešto na Drone Together je mnogo 18+ za ovaj podcast. Ne, ali taj crtar je bio na neku tu formu. Znači nisu bili oficijalni likovi, nekoji su bili modifikovani, ono, malo likovi. Da, svako ima referencu na nešto i vjerojatno je bio potpuni pičulist. Znaš kako je bilo lud crtanje, otkačen preko svakih granja. Ali razmišljam sad stvarno, kao šta je još ostalo od Nintendovih first party stvari? Ukoliko se ne varam... Animal Crossing? Ne, ajde da ne idemo u te gluposti. Okej, okay, Smash Bros, realno, Smash Bros. Ako bi napravili kao neku... Urade crtani film Smash Bros i namlati pare. Svi tu, da. Svi se namlati, da Nintendo namlate pare. Mada, ajde, realno. Mada sa animac... Koliko je godina prošlo Mortal Kombat filma, posljednjeg dobrog videogame filma? Mada, Star Fox, koliko se ja srećem, nisu nikad obradili, a u novoj igri imaju mnogo dobre cinematike. To jeste, da. Ali nekako, pošto oni su... Izvinite što te prekidam, oni hoće da ciljaju bioskope s ovim. Metroid? Možda. Kao film? Da li je to toliko validno, nemam pojma. Ne. Da, realno, kada pravi film od Tetrisa, ono, aj možda se svega. Kada pravi film od Angry Birdsa. Da, koji naravno će... Ali dobro, Angry Birds su, znaš, kao likovi pa ide nekako, ali Tetris! Freaking Tetris, znaš kao on. Zašto? Zašto od svega? Ima zanimljiv stvari sa Tetrisom, nemoj baš tako. Da, i onda je L-Block pozdravio S-Block
ne umem da to... Ne, nemoj da daješ ljudima ideje, ne, to je to, ne idemo tu. O tome smo pričali... Zajedno su pobedili veliki drugi nivo. Nešto o tome smo pričali prošle. Sljedeće, Ubisoft. Ubisoft, da, mega korporacija. Njihova ludačka najava kako će do kraja godine izbaciti 5 igara. Ne, sad, pa sad, do kraja fiskalne godine. Što je kada? Što je plus 3 mjeseca. Mislim, do kraja marta. Close enough. Naravno, imat ćemo već dosta najavljivani For Honor, Ghost Recon, Wildlands, koji nikako da ga vidim, niti bilo šta. Ne, bio sam trailer, ko, to je to. Pa to, nikako da ga vidim, ništa. Nema Park novi. Da, nema Assassin's Creed-a, pošto je rekao na početku da je Assassin's Creed film. Ima Watch Dogs 2, koji ko zna kako će da bude, i neki njihov novi IP. Da, i naravno, AAA je. Jer Ubisoft ne operiše s manjim. Nije AAA, nego je... Nije unique, nego kako se ova... Iconic. Želim da vidim šta će to sljedeće biti Iconic. Ne znam. Ajde ne krećemo na tu temu, ali ovaj... U svakom slučaju, Ubisoft the company. Ubisoft će 14. juna da ima među prvima E3 svoje, prezentaciju, da. Imaće svoje i tad ćemo da vidimo show. Kaže da će Aisha Taylor opet da bude. To je fenomenalno, ja to tako ne vidim ponovo. Ono da. Ali treba da dovedu bre ovoga što daje glas Archer pa da bude ono napucavanje. Ja ne! Lena. Jo. Lena. Ajmo išta! Lena, glupost. Okej, to bi bilo dobro spredače, treba neko to da uredi, čisto onako pošicam giggle. Da, na, mislim se da ona sama njoj ne treba puno da se zezala. Ne, on je tako car, da ovaj, car. Sve to ide lagano. Gigantski car. I kad smo već u priči sa megakorporacijama i E3 čudima, da. Naravno, ono što će se zapravo najaviti i prikazati ne na E3-u, nego na EA Play-u, koji će biti malo ranije, je... Zeznuo se EA. Da, je Titanfall 2, ili ti najava da će izaći krajem ove godine? Da, i to je ne, potvrđeno, definitivno. Potvrđeno da će izaći... Do kraja ove godine izlazi Titanfall 2, što znači da izlazi... Ja? Da između njega i Battlefielda 1 je manje od 3 mjeseca. Wow, okej, okay, wow. Pauze. Wow. I je sam rekao, njima je to cool, njima je to okej. Okay, to je opasno. Oni smatraju čak kao da su to dve drugačije publike, ili kao, ima ljudi koji će igrati jedno i drugo, kao, njima je sve jedno kad izađe igre. A ima ljudi koji su kao dve različite publike i to je to. A to u istini jeste opasno, jer imaš jednu igru koja je full multiplayer, koja će sada dobiti single player. Da, i koja, drugu koja je treba da bude valjda, dobar, ne znam, i pa, igru koja je tehnički treba da bude full single player sa nešto malo, sa, naravno, multiplayera kakav Battlefield ima multiplayer. Da. Tako da ono... Tu je problem, mislim, da ne pričamo da će u to vrijeme da izađe Call of Duty koji će dodatno, mislim, nije što će dodatno da podeli publiku, nego što ćeš imati problem kod ovih ljudi koji nemaju para da izdaju 60 eura na pa plus 50 dana, za svaku igru je realno Season Pass. Ono, Season Passa, jeste da će svi ono, razmišljati svojim novčanikom i uzeći igrom koja prva svi izađe. Da. Tako da to će biti kolanja... Znači Civilizaciju 6. Da, i onda će... Pošto izlazi istog dana kada je Battlefield 1, da, ja ne mogu da vjerujem. I onda će da digneš ruke od života i bilo kakvog socijalnog života i čega god. Ja. Druga stvar koju je rekao, a to je malo iznenađujuće, malo ne, jeste da ali ipak neće biti ove godine Mass Effect Andromeda, nego tek sljedeće. A dobro, mada i realno je bilo. Znaš kako? Nisu li ništa pokazali iz igre? Da, ajme ništa nisu pokazali. Za sad. Ništa nisu konkretno, trailer i tako to. Na E3-u, tj. Na njihovom EA Play-u, očekujemo da će biti bar neki gameplay. Pa bilo bi lepo! Mislim, mi smo imali neki na sajtu gameplay koji je kao... koji je nedovršeni gameplay koji u principu se pojavio na place sajtu... Placeholder. Da, ono placeholder koji trčuje. Bilo je bukvalno neki lik koji mi je radio animacije za to, ono kao na kratko, koji je bio unajmljen samo za jedan deo posla. I je to okačeno na svoj portfolio, onda je to isto, naravno neko... A pa naravno, skino i evo gledajte. Ali hoću pravi gameplay da vidim s toga. Da. Frostbite Engine je izgledeći brutalno dobro. Biće najavljeno 12. juna. Vrati na optimizom. Izaći će na sve. Ono, konzole i pa, PC. PC, PS4, Xbox One. Da, realno, sad jedino su sad prave igre. Ne, da li jedno čekam da im što ćemo godine, neka ispoliraju, neka je doteraju, neka sredi priča. Kad vidite, kad smo već na temi EA se krši sa samim sobom. Da. Šta još, znaš koja još EA igra izlazi u prva 3 mjeseca sljedeće godine? Novi Star Wars Battlefront. Jao, da, najavili su tvoj. Jao, zašto?
Oni nisu normalni. Nisu normalni. A sve igre su im skupe. Da, i Season Pass za Battlefront je užasno skup i ne dobiješ ništa konkretno. Battlefront je realno igrao 110, 120 evra, koliko već. Prate, za... Ne, znaš kako, ako se oni... da kažemo, iskreno možemo svi da kažemo da je prvi Battlefront Star Wars bio ok, nije bio najbolji. Upravo to smo i da, kod nas u celoj redakciji bilo ono. Ne mislim čak i ovaj novi, nego onaj stari. Onaj stari je bio isto ok, ali ne najbolji. Nisu to bile sa ne znam kakve nenormalno inovativne igre, ali je bio kao Star Wars epski. Ali drugi deo Battlefronta je onaj koji je bio epski. Prvi, kad poradiš taj prvi sa drugim prvim, je nemerljivo koliko je drugi dobar. Ako oni to urade sad sa ovim, da vide kao, napravili smo sranje, ajde da napravimo drugi deo koji će imati i spis borbe i kampanju i sve živo. Ako se to bude uradili... A to je idealno, treba samo kampanja. Da! Mut je bio okej. Bio najbolji, nije bio sjajan, ali to igre treba jedna kampanja igra. Bar 6 sati. Audiovizualno igra je... Pa relepa. Je pravi Star Wars. Ne treba ništa menjati. Ako oni provedu ovih godinu dana do izlaska, praveći kampanju, praveći space borbe, koje u stvari samo teleportuješ sve ono, u jedinicu u bestežnostanje. Ej, ne moraš ti zanirati nivo, Da, jedan, dva asteroide i to je to. Da. Ako to oni urade za godinu dana, a mogu, jer to je EA. Da, jer ima milijon ljudi koji rade na igri. To će biti spektakularna igra. Naravno, svi koji ste kupili za $120 u prvu, možete da bacite u džubre, ali nema veze. Ajmo opet na nešto bolje, nešto zanimljivo. A realno, posle svih tih igara, možda samo uzmete ovu igru, odnosno i njenu ovu ekspanziju, i završite sa tim i da igrate u narednih 6 mjeseci. Witcher 3, Blood and Wine, datum izlaska je potvrđen sa novim trailerom, to je 31. maja, ili ti vrlo brzo. Da, posle za toga, testana. Nema više DLC-ova za... Vičera, osim ako su sete nekih ovih stilo, mislim ne stilo, ono... da neku od priča Angela sa Pokovskog nisu adaptirali, da bi mogla da bude... Ne, više kozmetika. Ako će dodati nešto malo kozmetički, Pečeri će sigurno da rade. To će da, nastavit će to. Neće da dignu ruke od igre. I ono što su zapravo ljudi mislili, jeste, i što ja verujem, čim se bude završio, čim budu izbacili, a to je vratno, već je izbačeno manje više igra, samo treba da je malo... Pečuju srede i to je to, tako gotova nekako, igra, da. To je gotova ekspanzija. Prelazi vjerojatno ceo njihov tim na rad na Cyberpunk. Mm-hmm. A ono što su svi mislili, uključujem možda i nas, jeste da tek sad kreću da rade Cyberpunk. Ne, oni kad su najavili da rade na novom engine-u za Cyberpunk, oni nisu mislili da rade novi engine kompletno, nego samo retooluju njihov CD Projekt Red. Znači ono kao, ne moram da stisne 5 puta da bi napravio ovo, nego sad mogu da iz dva poteza imam da sastavim. Imam jednostavne stvari, kako god, da. Znači, popravljaju svoje alate koje rade. Znači ono, bukvalno, imaš alatku koju ti popraviš i središ. I dalje to je isti engine, dalje to je isto ludilo. I dalje franski ključ, reći... franski ključ, samo jedan bolje šrafi. Ja mislim da oni već rade Cyberpunk već dobrih ono, pola godina, ako ne i više. Sigurno, mame, ne, oni rade vidno, jako dugo. Ne, ja čekam na Gamescomu da će izbace, ako ne, neku vrstu gameplaya, bar ono kao bar 10 minuta, bar još neki ono ili konkretni neki trailer. Ili neki naprave. Znači, jer oni ali dobro stvar, ako nove ekspanzije, oko druge i posljednje ekspanzije za Witcher 3 dodaje 20 sati gameplaya. Malo li je! Teritorija je veličine celog Skellige-a. Svih onih ostrova, onoga hiperlaga, spojenog u novoj igri. I... Ili ti ljudi, ovo se zove ekspanzija. Da. Ovo nije DLC. Ovo je ekspanzija. Cena je 15 evra. Da, za ovo. To je najveće. Cena je jako, jako povoljna. Koliko beše, season passovi idu u prosjeku 25 evra. 25 evra je bio između 3. Ne za Witcher, nego čak ono. Season passovi idu u prosjeku 25 evra da vi dobijete možda jedan DLC koji je vredan. Zaista, da. Prosječni DLC sam po sebi košta 20 evra u prosjeku. Zavisi, da. A većina čak košta i preko. Mm. Ono, 25 eura i jedan DLC. Ali ovo je bukvalno igra koja za sad, sav sadržaj koji dolazi za nju je bio besplatan. Svi pečevi, svi, sva kontinetika. To je sve dolazio kao peč, znači ti bukvalno čak kao igru kupiš na Steamu imaš ono kao DLC listu i samo ako dodaje sebi na kao... Free. 15-20 DLC-ova tako koji su džabe. Jo bože. I onda ta dva koje se plaćaju i čak kažu da će malo da poboljšaju grafiku.
Vegetaciju, vegetaciju mogu... sređuju i nešto, nešto ovaj, boje se. Ljudi neće moći da poguraju više to. A ljudi su morali da napravo nekom pikselizovan... Mora nekako da se, mora nekako da se, da se objasni postojanje Nvidia 1080. Ajmo realno. Znaš šta, po svim trailerima, po svim slikama, ova nova regija izgleda prelepo. Ovo im je... Apsolutno prelepo. Ovo kažu da će biti na nivou kvaliteta osnovne igre na nekim mestima čak i bolje. Jer ti kroz osnovnu igru... Po pisanju, po glumi, po mnogo stvari, ne znam, ovo je... Kao, ako imate Witcher 3 i ovo ne nabavite, je velika greška. Propustit ćete propustiti jedan stvar sjanja. Čak i osnovne igre i ogromna količina sela i šume, ovde... Brate, šta ti ovde sve možda vidiš ono i paralel? Čak su, o, ima kao developer diary, čak su se zezali. Pa mi nismo stigli, nismo mogli da ubacimo sve što smo hteli. Ne zato što ne smo imali vremena, nego zato što nema fizički mesta na mapi. Čak i ni optimizacija više bilo problem u tom trenutku, nego je bilo jednostavno mi ne znamo gde ovo duglo je. Da gurnemo, da. Trebalo da mi vremena da smislimo gde ćemo gurnemo i sad smo našli. Tako da, 31. maj, Witcher 3, Blood and Wine... Ako, bada ja preporučujem da sačekate i da uzmete fizičku kopiju, ne zato što ćete dobiti disk, ne zato što ćete dobiti... Dva Gwent karata, naravno. Mislim da je već krenulo nešto pretprodaje u domaćim radnjama. Ma jes, da je tipa, dobro, skuplje, tipa 3.500, ali je... To je očekivano. Pa isto za ove prve ekspanzije je bilo tipa 10 evra, u radnjama je bilo 2.500 zbog karata, realno. Te karte došlo pa što košta biti samo kao ekspanzija. E, dobiješ dva špila karata koji otprilike toliko te košta jedan špil Magic karata. Dobro, ne baš, ali nekde toliko. Ne, ili Yu-Gi-Oh karata, da, tako da ovo je bar zanimljivije. Dakle, to je to za ovu emisiju. Da. Lepo smo uklopili sve što imamo da kažemo. Sljedeći put će biti još neke zanimljive stvari. Nismo ostali bez daha, nije puklo grlo, bit će veselo. Moćemo da i kroz par dana se ponovo pričamo vam što je još zanimljivo u gameu. Više smo se ukočili jer sedimo ovde. Ono, a, da, kao, da, da, snimamo da. Ovo 3 sata i onda isečemo samo par ono segmenata koji su zanimljivi. Pa da, kad skapiramo kao, aha, ovo je bilo previše. Raspričali smo se. U svakom slučaju, hvala što ste nas slušali i ovaj put. I ne zaboravite da se subscribe-ujete, lajkujete. Ostavite komentar, šerujete, tweetujete, followujete, šta se radi na Instagramu, follow, da. Ne znam, Instagram. U svakom slučaju sve, sve pozitivno, ako se još nije svidjelo videu, ostavite komentar, ali nema razloga da dajete thumbs down. To komentari, slopotno. Komentari, share, like i vidimo se uskoro. Sajte.